Sprema se novi paket koji će doneti korigovane cene voznih karata od Beograda do Novog Sada, ali će ljudi koji vozom, recimo, idu na posao, putovati po povlašćenim cenama. Šta to konkretno znači za putnike? Razgovaramo sa ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislavom Momirovićem. Dobroveče i dobrodošli. Hvala vam što govorite za Tanju. Volela bih, gospodine ministre, za početak da počnemo sa najsvežnijim informacijama, a to je da smo dobili informacije od pre par sati da je kamenovan voz Soko na stanici Kamendin. Srećom, nema povređenih. Kakve su vaše poslednje informacije o tom događaju? Tako je, kako ste, dobro ste rekli, zaista kamenovan je voz. Nažalost, ovo nije prvi put. Ja apelujem na ljude da čuvaju imovinu države Srbije, jer to je njihova imovina. Mi smo jako puno investirali u ovu prugu, u ove vozove. Oni pripadaju nama, oni pripadaju svim građanima ove Srbije. Karte koje plaćaju su investicije u održavanje tih vozova, u održavanje te pruge. Ovo je naša imovina. I ako se ljudi, ako se građani ove zemlje ne budu starali o njoj, neće niko drugi. Zaista je jako neprijatna informacija. Nažalost, kažem, nije prvi put. I molim ljude... Ko su ljudi koji to rade? Jel imate neke informacije? Ne bih želeo da insinuiram u ovom trenutku. Ne želim da paušalno iznosim optužbe, ali nije to prvi put. Imali smo već iskustvo u Beovozu da se zaista ruinira voz, da se ruiniraju autobusi. Opet kažem, ne možemo tako da se odnosimo prema narodnoj imovini. Ne možemo, jednostavno, mi nismo toliko bogata zemlja da bismo smeli to sebi da dozvolimo. Mi moramo da čuvamo našu imovinu. Mi zaista ulažemo ogroman napor da bismo održali ove niske karte na tim vozovima. A onda, s druge strane, dobijemo ovakve informacije. To je jako loša vest. Ja apelujem na ljude, molim ih da čuvaju imovinu Republike Srbije. To je njihova imovina, ta imovina nam treba. Nju koriste pre svega ovi građani. I eto, apelujem i molim još jednom. Kad pričamo, kažemo slobodno, o takvim incidentima, bilo je informacija, pojedini mediji su preneli informacije da se voz Soko zapalio, zbog čega je Srbija voz mora da izda saopštenje i da demantuje tu vest. Tako je, nemojte, molim vas, tu informaciju. Zaista ne želim da dajem relevantnost takvim medijima. U pitanju je potpuno nebuloza sa požarom, sa vatrogascima, potpuna neistina i ne znam koliki je prostor da ja tu demantujem. Mislim, to je potpuno nebuloza u pitanju. Naravno, to nije istina. A šta se zapravo desilo? A ništa se nije desilo. Mi imamo dnevno 64 polazaka na deonici od Beograda do Novog Sada. Na jednom vozu je praktično samo zamenjen, nije ovaj Soko najbolji voz, nego je ubačen voz klase ispod. Zaista nije dobro iskomunicirano i moramo puno da radimo na komunikaciji sa putnicima, ali kažem, to je od 64 polazaka koji svaki dan kreću, da li od Novog Sada ka Beogradu ili od Beograda ka Novog Sadu. Tako da u pitanju je jedna zaista, ako bih rekao, sitnica. I to je krupna reč. Znači, jedna trivialnost od kojih je napravljena bajka. Sa požarom, sa vatrogascima, sa nedovoljnim brojem vatrogasaca, sa pojačanjima, s potpuno nebuloze. Znači, vozi umjesto 34 minuta išao 6 minuta duže. Znači, imao je kašnjenje od 6 minuta. To ne sme da se dešava, ne opravdavam to. Moramo da radimo na komunikaciji, moramo da radimo na mnogim stvarima. Imajte na umu da mi prvi put posle 30 godina ponovo imamo pune stanice. Imamo gužve u vozovima. Ponovo imamo priču o vozovima. Mi smo za 2 meseca prevezli više od 300.000 putnika na relaciji od Beograda do Novog Sada. To je nevjerovatan uspeh železnice. Kako je trenutna situacija? Ali da je tako velika zainteresovanost kao što je bila na početku? Svi vozovi su puni. I dalje su velike gužve? Svi vozovi su puni. Mi prisustujemo renesansi železnice. Mi vraćamo železnicu na saobraćajnu kartu Republike Srbije. Vraćamo ljude u vozove. Ja sam zaista insistirao da nastavimo s ovim promotivnim periodom. I od 1. juna imamo nove cene. Tako je, nove cene koje će biti 400 dinara u jednom pravcu. I do kada će taj novi cenovnik? On će trajati u narednom periodu. Želimo da održimo ovaj kontinuitet, da vratimo poverenje u vozove, da vratimo ljude u vozove. Pored toga, ako mi dozvolite, pored brzih vozova na relaciji od Beograda do Novog Sada, jako puno ljudi iz Pazove, iz Banovaca, iz Batajnice, iz Zemun Polja koristi voz kao osnovno sredstvo da dođe do svog radnog mesta. Za njih smo napravili mesečne karte i još stimulativnije pakete.
kako bi podržali taj radnji narod. Šta to znači? Koja će biti cena? To znači, na primjer, da od Novog Beograda do Stare Pazove će mesečna karta koštati 4.000 dinara, tačnije 4.030 dinara. Ili od Batajnice do Beograd centra do Prokopa 2.600 dinara mesečna karta. To je više nego stimulativno. Želimo da podržimo radni narod, da ljudi osete benefite saobraćajne infrastrukture i na lokalnom nivou, jer ovde je praktično u pitanju lokalni saobraćaj, da li je u pitanju Batajnica, Pazova, Inđija, Batajnica. Najavili ste i pakete za penzionere, čini mi se, i za studente. Tako, u narednom periodu ćemo izbaciti posebne pakete i za studente, i za penzionere, još stimulativnije. Kada oni mogu to da očekuju? Pa, u narednom periodu, dajte nam malo vremena, još uvek postepeno uvodimo sve ove cenovne rangove. Nemamo mi previše iskustva u prošlom periodu sa time. Nemamo mi previše iskustva sa punim vozovima. Već više od 30 godina. Ceo jedan radni vek. Apelujem na ljude da kupuju karte online. Imaju 5% popusta da se ne stvaraju gužve. To sam htela da vas pitam. Recimo, imamo bake, deke. Ne koriste, nažalost, toliko internet. Nisu sposobni da se snađu sa aplikacijama i uopšte sa online kupovinom. Na koji način može neko da rezerviše tu kartu i da bude siguran, a da možda ne mora da ode lično na stanicu i da kupi mnogo pre nego što vožnja i polazi? Nisam siguran da je to dobar pristup. Moramo svi da se menjamo. Ovo je tehnološko društvo. Ovo je digitalno društvo. Kao vlada Republike Srbije u prethodnom periodu smo zaista puno uradili da bismo digitalizovali sve usluge koje vlada pruža i lokalne samouprave građani. Naravno, uvek možete da odete na šalter i da kupite kartu. Ali nije to poenta. Poenta je da vi online kupite karte, da rasteretite šaltere, da dobijete popust, da brže funkcioniše ta prodaja. Na tome intenzivno radimo. Ulažemo velike napore. Ja se nadam da građani to vide. I mi kao ministarstvo i železnička preduzeća želimo da idemo napred. Želimo da pratimo ovaj trend, ovaj talas na kom je naša država. Srbija ide napred. To se najbolje vidi na železnici. A šta vi onda kažete, još... oprostite, da, na primer, se obrate unucima, sinovima? Ko da rezerviše jednoj baki kartu za Novi Sad ukoliko ona nema tu mogućnost? Kako to da uradi? Postoji nešto lakše za starije? Mogu uvek da odu na šalter i da kupe karte. Ali to vratno moraju da urede ranije, znatno od polaska. Moraju da urede ranije, mogu da rezervišu karte. Jako puno bake i deke je uzelo svoje unuke i povelo do Novog Sada ili iz Novog Sada ka Beogradu. Svi ljudi žele da vide ove vozove. Jako puno ljudi iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz Makedonije je došlo u Beograd ili Novi Sad samo da vidi ovu brzu prugu. Imajte na umu da je ovo najmodernija železnička infrastruktura u istočnoj Evropi. Ovo što mi imamo i ovo što spaja dva najveće grada u Republici Srbije nema nigde u istočnoj Evropi. Mi smo napravili kao država velike korake unapred. I tako ćemo nastaviti. Spojit ćemo i Niš sa Beogradom, spojit ćemo i Novi Sad i Suboticu sa Budimpeštom. Ka tome idemo i nećemo se zaustaviti. Vratit ćemo železnicu. Železnica će u Srbiji izgledati kao u Švajcarskoj, kao u Nemačkoj. Treba nam još nekoliko godina, ali mislim da sada svi mogu da vide ozbiljnost pristupa koji mi imamo pri realizaciji ovih investicija. Više od 150 inženjera se vratilo u svoju državu da radi na ovoj prugi. Ozbiljan smo uspeh ostvarili, jako sam ponosan na to i to će bez sumnje, ova brza pruga, bez ikakve sumnje ostati glavna zaostavština vremena i politike Aleksandra Vučića. Jako sam ponosan što smo uspeli da realizujemo ovaj projekat i kažem, nastavit ćemo dalje. Moram da vas pitam pitanje koje pretpostavljam da zanima većinu naših gledalaca, a to je pruga Beograd-Bar. Vi ste jednom prilikom izjavili da je potrebna rehabilitacija toj pruzi. Tako je. Šta to tačno znači? Kada možemo da očekujemo poboljšanje što se tog putovanja tiče? Da ne putujemo 20 sati do bara? Ako mi dozvolite, samo bih pre toga rekao jednu informaciju. Mi ulažemo više od 3 miliona evra da rekonstruišemo veći broj stanica. Mi smo već rekonstruisali prugu do Valjeva na brzinu od 120 km na sat. Imajte na umu da je ta pruga od 70. čini mi se 3. godine kada je puštena u saobraćaj. Nikada nije rekonstruisana. Ali s ovim rekonstrukcijama koje smo do sada izveli, mi do Užica, na primjer, putujemo 3 sata i 15 minuta. Pogledajte koliko je to drugačije u odnosu na 8 sati koliko se putovalo pre 10 godina. Do Valjeva stižete za malo više od sat vremena. Za malo manje od 2 sata do Kosjerića.
mi nismo dovoljno ispromovisali železnički saobraćaj i na tome ćemo jako puno raditi u narednom periodu. Mi imamo atraktivne deonice do Vršca, do Sombora, do Užica, do Kosjerića. Moramo to da ispromovišemo. Nemaju potrebe ljudi iz Užica, iz Valjeva da pale automobile i da idu do Beograda. Imaju kvalitetnu železničku infrastrukturu. Da li je to dovoljno? Naravno da nije. Da li smo mi zadovoljni? Pa nismo do kraja. Ali da li su napravljeni pomaci? Napravljeni su veliki pomaci. Plan nam je i mi smo u završnoj fazi izrade projektne dokumentacije da rekonstruišemo, rehabilitujemo tu prugu od Beograda do Bara, odnosno pre svega ovaj deo od Valjeva do Vrbenice, odnosno do Priboja. To je jako značajno i za Priboj i za sva mesta južno od Užica koja su tradicionalno povezana sa prugom Beograd-Bar. Otvorili smo tu temu s našim crnogorskim partnerima. Koliko će vremena biti potrebno za to sve? Kako predviđate vi? Ta pruga je možda i ključno povezana sa našim crnogorskim odnosima. Luka Bar ne može da opstane bez srpske privrede. Ako mi napravimo kvalitetnu železničku infrastrukturu koja će vas do mora prevesti za 6 sati najkvalitetnijim vozovima, mi smo napravili jedan ogroman iskorak u saobraćajnoj komunikaciji, ne samo u Srbiji, nego na Balkanu. Mi smo potpuno promenili perspektivu života u Beogradu, Užicu, Priboju. Naravno, ne mogu više o tome da kažem dok mi ne počnemo radove, ali mi u narednih 2 meseca završavamo projektnu dokumentaciju. Moramo da napravimo aranžman finansijski i da uđemo u tu investiciju. To je ključna pruga za zapadnu Srbiju, to je ključna veza sa Crnom Gorom Republike Srbije i ne odustajemo od toga. Htela sam da vas pitam i za radove koji su u toku na obilaznici Stražavica-Bubanj potok. Kako teku radovi? S kakvim se to problemima građevinci susreću? Imali smo priliku da čujemo da se pojavila i neka voda. I pre svega, zbog čega je važna ta obilaznica? To je najfrekventniji deo na saobraćajnoj mapi Srbije, kada pričamo pre svega o teretnom saobraćaju. Obilaznica oko Beograda je počela se graditi 1989. godine. I to jeste jedna ružna slika kakvu smo mi slali prethodnih decenija, kao vlade. Decenijama nisu mogli da završe taj projekat. 2018. smo mi ponovo započeli i odlučno krenuli u realizaciju tog projekta. Završili smo sektor 4,8 km. Sada završamo sektor 5, oko 4 km sa tunelom Stražavice. I onda nam ostaje još samo jedna deonica. Da taj deo obilaznice oko Beograda u projektnom smislu, u građevinskom smislu pošaljemo u istoriju. Da to bude jedna saobraćajna deonica koja će se samo naravno redovno održavati. Jako puno kamiona svaki dan. U pitanju su hiljade kamiona prolazi tuda. Mi moramo da izmestimo taj teretni saobraćaj iz Beograda. Mi moramo da omogućimo brzu saobraćajnu komunikaciju, kargo saobraćaju. I mi moramo da stavimo tačku na priču o obilaznici oko Beograda. Produženi su rokovi, je li tako? Imajte na umu da ako vi radite neki projekat više od 30 godina, vama se stvaraju dodatni problemi koji na početku, tada 89. niste mogli ni da zamislite. Naprimjer, mi smo imali nekoliko praktično sela na deonici autoputa. Mi smo u prethodnih godinu dana iselili više od 500 ljudi. Tiho, uvažavajući dostojanstvo tih ljudi, to su uglavnom ljudi koje je loša sudbina stavila da žive tu gde žive. Mi smo uvažavajući njihovo dostojanstvo, uvažavajući njihovo interes, uvažavajući da su oni tu formirali svoj dom u prethodnim decenijama. Ali tražeći od njih da i oni uvaže da je ovaj projekat u najvećeg interesa Republike Srbije, napravili rešenje, iselili te ljude, nastavili relacije. Ovaj projekat kasni više od 30 godina. I onda ako pričamo o kašnjenju od 2 ili 3 meseca, ja ne dozvoljavam da pričamo o kašnjenju. I već sam pričao sa kolegama koji su mi rekli kasni, da oni se rekao ne kasni. Ako kasni projekat 2 meseca, to nije kašnjenje. To je na vreme. Možda ne baš tačno na vreme, ali to je na vreme. Kašnjenje je 30 godina. Kasni projekat 30 godina, to je kašnjenje. Autoput Beograd-Čačak je kasnije više od 10 godina. To je kašnjenje. A to što smo mi umjesto da ga pustimo 30. decembra, pustili ga 10. februara, to nije kašnjenje. To je završetak projekta tačno na vreme, jer ovo su toliko veliki projekti. Ovo su projekti koje mi nismo realizovali u prethodnim decenijama. I teško je pogoditi dan. Ali voleo bi da ljudi vide koliko odlučno se mi suočavamo sa svim problemima, koliko vredno radimo. Svi ljudi koji rade na ovim projektima. Da završimo ove projekte. Da ih sve završimo u predviđenim rokovima. Da nemamo ni tih 7, 10 ili mjesec dana pomeranja.
I sve ćemo ih završiti. Ni od jednog nećemo odustati. Ni od Rume, Šapca, Loznice projekta. Ni od Fruškogorskog koridora. Ni od Požarevac, Golubac, Veliko gradište Golubac. Ni od autopuštaja, ni Šmerdare, ni Valjevo, Lajkovac. Nema odustajanja od ovih projekata. Oni su ključni za razvoj naše privrede, za rast plata, za rast standarda. Mi moramo da izgradimo infrastrukturu kakvu imaju zemlje Zapadne Evrope. To je sve trebalo da bude završeno 80. i 90. godina. Mi moramo ovih par godina da nadoknadimo prethodne decenije. I to ćemo uspeti. Voljela bih još za kraj da vas pitam. Očekuje nas formiranje vlade. Kakva su vaša očekivanja? Da li vidite sebe u novoj vladi? To je dobro pitanje. Ja opet bih podsjetio sve da su se mi ovde okupili oko Aleksandra Vučića. Da je on taj koji uživa najveće poverenje građana Republike Srbije. Da je on na čelu naše političke organizacije. Ovaj sistem pravi neverovatne promjene. On je taj koji će dati poverenje prvo predsjedniku vlade, a onda i ostalim ministrima. Ja apelujem na sve kolege da to imaju na umu kada plasiraju i promovišu sebe na direktan ili na manje direktan način. Meni je velika čast bila u prethodnom periodu što sam mogao da budem član vlade, što sam učestvovao u realizaciji ovih projekata. Ovi projekti nisu moji projekti, nije moja zasluga najveća. Ovi projekti je, još jednom ponavljam, pokrenuo predsjednik Republike. I ako budemo radili kako smo radili prethodnih godina, hrabro, odlučno, bez kompromisa kada su u pitanju interesi Republike Srbije, naravno da će mi biti čast i zadovoljstvo da nastavim da radim svoj posao. Vidite sebe u budućoj vladi. Ne bih želeo da to tako kažem. Ja samo smatram da je ključno da se održi politika koju je postavio predsjednik Republike. I to je ono što je važno. Nije moja pozicija toliko važna. Nije važno da li ću ja biti ministar. Važno je da svi mi kao građani stanemo iza ove politike kako smo stali na prethodnim izborima. Imajte na umu da smo mi verovatno u najtežem periodu u Evropi od Drugog svjetskog rata. Dve najveće države su u ratu. Mi smo jedina zemlja u Evropi koja ima nezavisnu politiku. Jedina zemlja koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Imajte na umu da smo mi prošli jedan težak period 90-ih i 2000-ih gde smo bili sami. Mi nismo imali nikakvu podršku tada. Pa smo opstali. Nećemo dozvoliti da budemo izolovani. Stajat ćemo iza našeg predsjednika i to je ono što je ključno. Moja pozicija nije važna. Važno je da se nastavi ova politika. Ne biste se vratili ni u sektor turizma odakle dolazite. Bi vam to možda bilo draže? Ja kažem, ključna je ova politika. Ključna je da ostane ova politika. I to je ono što je važno. Pa važna je politika, važan je pristup, važna je hrabrost, važna je odlučnost, važna je beskompromisnost. Važno je da mi ne pravimo kalkulacije, da ne budemo vlada koja razmišlja o dnevno političkim temama, da budemo vlada koja se hrabro suočava sa izazovima. Kako smo radili u prethodnom periodu? Pogledajte još jednu stvar, ako mi dozvolite, u periodu korone. Mi smo postavili standarde kako se jedna država nosi sa velikom krizom. Prvi smo imali vakcine, prvi smo imali medicinsku opremu. Prvi put u istoriji ove zemlje da smo mi kao mala država davali humanitarnu pomoć velikim zapadnim zemljama. Prvi smo podigli svoju ekonomiju, održali smo investicije, održali smo radna mesta. To je ključno. To je važno. To je omogućila politika koju je postavio predsjednik Republike. Moje mesto zaista nije važno. Jako mi je glupo da pričamo o svojoj poziciji. Interes Srbije na prvom mestu. Ovde je ulog mnogo veći od pozicije jednog ministra i zato dajem prednost uvek u odnosu na svoju poziciju, politici, kakva se vodila do sada. Dobro, sačekat ćemo da se svakako formira vlada, pa ćemo, pretpostavljam, opet razgovarati možda iz nekog drugog sektora. Hvala vam, gospodine Momirović, što ste govorili za Tanjug.